Sve po starom. Dan za dan. Ajde, sluga. A dobro, razumem nju na neki način. Znači da je stalo do njega. Ne sumnja, nego... Pa sumnja, devojka, brate, ima pravo da sumnja. Ti kad sumnjaš u nešto, ti pustiš to. Ne čačkaš. Pa to da. Razumeš? A dobro, onako nego, pusti sutra, uđe s tim u vezu. Zna da se vraća u kuću, zna da će biti prvi put od kad je počeo reality u istoj prostoriji će spavati, zna da će svaki dan misli da će biti, razumeš, da će pasti i to je to, brate. Sema samo odlaže taj moment i to je to. Da li šta ako opusti i sutra uđe s tim u vezu? Ne, ona zna odlično kakav je, ona pogleda, ne zna, ona zna odlično kakav je. Normalno. Ona zna sve kakav je. I ovo što je on sada, nije to što ona zna o njemu i kako ona zna. E, to je što nacelo problema. Sad ona se lomi, da će on biti opet ono, primiješ. On njega, na primjer, neće kad on prdi po tri dvije vrištine, nije to to kad je sve među ušnom. Zato, jedna prije, možda se on zaista želi promijeniti, možda on stvarno želi se promijeniti nešto. Možda želi stvarno da se zavrlja da ima bez odmah. Jesam, evo me, dođi. Ne, nisi. Ne. Karić je džentlmen, sve i da je bio... Ne, rekla si nikada ne bi priznao da ga Kolju ne bi priznao. Bravo, rekla sam Karić je džentlmen i da ga Kolju ne bi priznao. Da si rekla samo za mene, da me nisi ubacila sa Gastozom, onda bi... Ne sa Gastozom, kako Gastoz ne ima? Da, rekla si on i Gastoz nikad ne bi da ih Kolju... Ne, nisam rekla Gastoz u sve na svetu ti se gune. Prvo je ona bila postavljena za Gastoz, ja sam rekla Karić... da ga peku na ražnju, ne bi priznao, jer je on, reka sam prvo, on je džentlmen, sve i da jeste, ne bi priznao, Gastoza nisam spomenula, evo ti Grossmane, ako nas slušate, slušate nas i sjecite klip i muskete. Pusti to, Miljana, pusti, ja ti kažem ovako, moj i tvoj odnos. Nisam očekivao da ćeš ti to da dobaciš ili... Ne, reka sam, Karić je džentlmen, sve i da jeste, bio on neće da prizna. To nisam čuo, okej, nisam to čuo. A onda je Milan, onako kao da su prepiske izašle i vi kažete, nismo se dopisivali, i Milan kaže, da, da. Da, pa nismo se dopisivali. Razumeš? Šapnuo je Milan ovako laže. Lažu. Kome kaže? Prema mene. Pa dobro, Milan je... Ja sam rekao da stvarno lažete. Karić je džentlmen, sve i da je bio da ga peku na ražnju ne bi priznao. Gastoz, nisam uzela usta, kunem ti svoj majku. A ovo sam našla... Nici pratimo na društvenim mrežama, nisam je video, brate, 100 godina. Ma kapiram ja tebe, ti kam šta mi rekao, ne kažem da je tako. Ne bi priznao i da jesi. Ne, kažem ti, Miljana... Šta usto bi rekao bi jesi? Rekao bi ti, rekao bi Mići, niti bi se ofirao na ovaj način da... Ljutiš za mene za šejker. Prvo nisam znala da je tvoja, našla sam godina. Ne ljutim se, rekao sam ti da uzmeš nešto iz čega ćeš piti. Kad ti treba, uzmi. Pa naravno, vratit ću samo oko perem i vratim ga na mesto vrelo vodom. Pusti, ja ću obrati. Nego vidiš da me jebu bez ikakvog razloga. Ostali da ja te jebem. Onda gledam, ti skačeš tu, brate. Jel se ti normalno ne skačem, sedala, reka sam, Karić je džentlmen, sve i da jeste, ne me pristo da ga peku na ražnju. Tim rečima sam rekla. Ali ti mi daje za pravo da mogu da pomisli da sam bio s njom. Nisam bio nikad, kunem ti se Osmana da nisam bio s njom nikad. Evo sad ti verujem. Nikad. Evo verujem ti, se ne bi zakuroca nikada zalaži. Zato ti kažem, ne znam šta da... Nisi bio intimana, bio si vrlovatno negdje... Nikad, bila je s mojim drugom tada na rođendanu i to je to, jednom u životu sam je... Evo, verujem ti je znači 100%, 1000000%, ne bi se zakuro Osmana nikada. Kao što mogu da kažem, Karić se nikada ne bi zakuro u Osmana.